Znate, vi kad nešto odbacite, to mora biti da ima neku ozbiljnu grešku, da nije u skladu sa Ustavom ili da je izneto na jedan uvređujući način, pa samim tim ne može da dođe na priliku da se ovde njemu raspravlja u plenumu. U isto vreme, ja sam podneo identičan amandman sa identičnim tekstom, identičnim obrazloženjem na jedan drugi član i taj je prihvaćen. Tako da ovo što je malo pre izneo gospodin Milenko Jovanov, a to je da mi neko, za Boga, neko do poslanika opozicije ne zna da piše amandmane. Nije istina. Dakle, gospodine Jovanov, iznosite neistine. I zbog toga treba da se stidite. Dakle, vi ste paušalno odredili da odbacite određen broj amandmana, bez obrazloženja. Ako ste odlučili da odbacite amandmane, a ne da ih odbijete, morali ste da obrazložite zašto to činite. Za svaki od tih amandmana, naši predstavnici su bili na odboru, nema obrazloženja. Zašto ste odbacili? Nema obrazloženja. I sad vi kažete da opozicija ne zna. Ste bili na odboru? Nema obrazloženja. I sad hoćete da kažete da smo mi nepismeni, a vi ste pismeni. Ali možete da kršite poslovnik kako vam se ćefne. I evo sad, dva amandmana, gospođo Paunović, jedan odbačen, jedan usvojen. Jesam ja polupismen ili nepismen? Ili sam skroz pismen? Kako ćete da me kvalifikujete, gospodine Jovanov? Na koji ćete način sad da me uvredite? Na koji ćete način uvredite svakog od vaših kolega? Ako već hoćete da otvorite ovu skupštinu, da se u njoj nešto ozbiljno debatuje i razgovara, nemojte da cirkuzirate. Nemojte da se pravite da nešto nismo rekli. Nemojte da se pravite da nas ne čujete, pošto vi sve dobro čujete. Pa onda ne možemo da dobijemo repliku, ne možemo da ozbiljno debatujemo, ne možemo da obrazložimo ono što premijerka ne razume kad joj se kaže u 10 minuta, pa joj treba dodatno vreme da objasnimo, ali ne dobijemo vreme. Kaže, ne možete da dobijete pravo na repliku. A što ne možete dobijete kada vas pomene ministar, kada vam pokaže sliku, kada vas opiše, kada vas nacrta, on ili premijerka, nego ne možete dobijete repliku, brate, ni kada vas poslanici pomenu. Pa šta je sad ovo? Pa koja su to sad pravila? I ovo što pita gospodin Stefanović, kad ste vi, gospodu, uveli ta pravila? Ispostavi se da ste vi neke moralne sudije ovde. I da vi utvrđujete šta može i šta ne može, a možete misliti kako obrazloženje za predškolsko, ovo sad što je rekao gospodin Jovanov, o tome odlučuje predsedavajući, predsednik Skupštine. Kome će da da red, a kome neće da da reč? To. A onda kad govorimo o samom tekstu, kad to je Narodna skupština će odlučiti, pa neće ova zgrada da odluči, nego vi, da će nešto da bude ili neće, neki ljudi koji su ovde dobili mandat i od vas i od građana će nešto uraditi po zakonu. Ili ćete raditi po zakonu, ili ćemo mi nalaziti druge modele kako ćemo se borimo. A onda može svašta da bude. Može svašta da bude, vidjet ćemo kako će to da izgleda, gospodine Jovanov. Samo vi morate, gospodine Jovanov, da prestanete da lažete. Mnogo, brate, lažete. Lažeš, Milenko. Lažeš svaki put kad se javiš za reč. Lažeš. I sad mogu da nađem 10 lepših reči da kažem da neki drugačiji način iznosite neistine, nepristojni ste, ovako ili... Ali nije to istina. Milenko, lažeš. Je li to jasno? I svaki put to radite. Stvarno mislite da je to način na koji treba da govorite? Kolega Jovanov, izvolite. Lopužo jedno. Lopužo lopovsko. Boga oca si pokrao u tom Šapcu. Šerifa si izigravao od koliko godina. Pretio ljudima, maltretirao ljude. Izbore nisi hteo da priznaš. Lopužo lopovska. Pa si izbore hteo da pokradeš. Pa si ih ponavljao kao Dante 9 krugova pakla, 9 krugova izbora u Šapcu. Lopužo lopovska. I ti ćeš nekome da držiš predavanje. Ja lažem to što si ti nepismen. Pa nepismen si. Ne znaš da pročitaš. Jadan je tvoj pravni fakultet koji si završio. Užan i jadan. Diplomu pocepaj. Jer ti ne treba. Jer nisi u stanju da pročitaš, da protumačiš jedan član poslovnika, lopužo lopovska. Nisi u stanju da pročitaš i povežeš tri člana, lopužo lopovska.